Kadrovski plan je samo plan i ništa više. Znači, kadrovski plan je plan, isplaniran broj ljudi koji bi trebalo u jednom trenutku da gradska uprava ima. To je plus 200 u odnosu na sadašnju brojku i to je maksimalno zaposlenih u gradskoj upravi. Kojom ćemo mi dinamikom popunjavati ta mesta? Da li ćemo ih popunjavati u 2022. godini? To u ovom trenutku ja ne znam, jer to zavisi pre svega od toga da li ćemo dobijati saglasnost vlade za popunjavanje tih mesta ili ne. Ono što je bitno, dakle, taj plan se podudara sa finansijskim planom i mi možemo u ovom trenutku da primimo 200 ljudi, jer je prirodnim odlivom 200 ljudi do sada, kroz nekoliko godina, otišlo, a da li će to biti i koliko po upravama, to o tome se trenutno i ne razmišlja. Mi znamo da nam nedostaju ljudi, nedostaju nam pravnici, ekonomisti, arhitekte, inženjeri i tako dalje, ali pre svega, kažem, bez saglasnosti komisije vlade za nova zapošljavanja neće biti.